obrazloženje. Paraf je stavljen. Ostalo je još samo da se dogovor sa papira primeni u praksi. Železnički koridor 10 je kraći, ali i sporiji put prema Turskoj, te do sada 90% prometa između Nemačke i Istanbula išao preko koridora 4, odnosno Mađarske. Plan ove trojke je da se bar deo vozova koji idu ovim putem, a ima ih čak 7000, preusmere na naš koridor. A prevući ćemo ih ako vreme putovanja na ovom našem koridoru skratimo sa sadašnjih 60 na realnih 35-40 sati i da roba pre stigne iz Istanbula i u Istanbul, e mi tada dobijemo svaka od država po 50 miliona evra godišnje. Dakle, samo poboljšanjem protoka vozova i skraćivanjem carinskih, fitopatoloških, policijskih komplikacija na granicama, mi dobijemo ovo. Naše države će nastojati omogućiti im da što efikasnije, što bolje i što konkurentnije obavljaju svoj posao. To je naša zadaća. A sedište nove kompanije biće u Sloveniji. Srbija je dala puno poverenje Sloveniji, koja je već članica Evropske unije, da rukovodi tim preduzećem. Dala sam jasan. Žao mi što nije došao budući direktor, on je jedan sjajan čovjek, ali ima 10 dece, to je mnogo važno. I Slovenac. Vođstvo će biti sastavljeno od predstavnika sve tri zemlje i mogu da kažem da očekujemo da to preduzeće počne da radi za mesec do mesec i po dana i ubeđen sam da će biti profitabilno. Predstavnici tri zemlje dogovorili su se o svemu, ostalo je još samo pitanje kako će se nova kompanija zvati. Je li ima ideja možda da će se Srba zvati? Dobro, dobro ideja, dobro ideja. Evo, dajmo, otvoramo konkurs, se slaže. Evo, medijima Srbije, Hrvatske i Slovenije otvaramo konkurs za ime budućeg preduzeća. A jedan od predloga koji se čuo iz tima hrvatske delegacije bio je i Balkan Express.